Цы-цы-цы-цы. Ой, жучко, айде, бля, жучко, еди в октанс. Žuća je što popač. Dobro. Gdje ti cicka, šta je? Nemaš gdje ideš? To ljudi. A ovdje neko ko je jak. Bengalac večerava. Ali neko jak, kako jak, izuzetno, izuzetno jak. Gledajte ga, gledajte koliko je jak. Sad ga vatam bre, kako si jak, kako si jak, panter mali jak, Подеси. Галат, да, кое то. Ко се то мота ту. Ovo je mali igra. Izuzetno se igra taj mali. Ovo je čuva teritoriju, bre, što je jak. Izuzetno jak mačka.